Куда все привозят, Игорь? Мыслишь? О, evo svađe. Hajde. Bambi. Bambi. Šta ti se radi? Šta ti se radi? Bambi. Odmara. Vidi malo, sjeti se ti. Vidi. Majka je tu. Bravo. Fine. Kako su? Vidiš ovi sad što su vlakom, oni su obloženi kožom. Kožom? Ja. Ja. I kad dođe jesen, onda se to počne da guli. Napadaj. Juuuuj. Neće pred djecom. Misliš? Ja, slatko, Bože, dragi. Ljudi ispod njegovih nogica. Ono i tamo ima jedinica, kjus. Mali djekan. Eto. Neću da mi se ovo vrati.